Aleksa, dobar dan. Dobar dan. Sve kao da se vidimo, vidimo i niko. Dođeš ti na neki dan ovde, odeš za Beograd, za dalje. Tako da, ovo je prva prilika da se sretnemo. Evo ti ruka šampione. Hvala puno, čestite. Hvala. Ajmo mi prvo da malo vratimo, jer mi prvenstvenci volimo kad se priča o našim uspešnim ljudima. Obično deca igraju futbal, košarku, ti se otišao u stolni tenis ili kako je bilo? Tako je, ja sam isto na početku prvo počeo kao i sva deca sa futbalom, ali eto nekako... Jesi malo probao, trenirao, išao? Ja sam inače igrao sam futbal i tenis sam igrao na početku, tako sam počeo malo kad sam bio baš klinac, tako je, da. Baš klinac, pošto moj ujak igra tenis, pa sam s njim krenuo na časove tenisa. I posle toga smo uzeli, igrom slučaja smo uzeli neki sto za stojni tenis rekreativno, moj tata igrao u garaži kući, pa sam s njim krenuo polako i tu smo videli da ima klub i krenuo sam da treniram stojni tenis, ali uopšte nije bilo to u nikakvom planu da se igra profesionalno, da se trenira ono svaki dan, dva puta dnevno, ali eto, posle toga sam otišao za Niš, tu sam zaigrao za neki klub i tu sam već video da mogu da krenem da se bavim profesionalnim sportom. Tu sam se opredelio za to i krenuo tim putem. Obično počinju ili iz garaže ili iz podruma, gde se nađe neko mesto za sto, tako da očigledno da si tim putem išao i ti. Osnovnu školu si završio ovde. Tako je, da, osnovnu školu sam išao u 8. septembar u Pirotu, da. Posle osnovne škole sam otišao u Niš gde sam igrao godinu dana, da bi posle toga otišao za Zrenjanin, pošto je naš sport inače najviše u Srbiji, najviše se igra u Vojvodini, ne igra se toliko u našim predelima, tako da... O tome ćemo malo kasnije. Za Radnički, kad si počeo da igraš? Za Radnički sam počeo da igram dve godine nakon... Kad sam krenuo da trenam, to je bilo... Posle Niša ili pre? Posle Niša? Pojedinačno, da, to sam, pojedinačne sportove sam registrovan posle Niša sam bio registrovan za Radnički, ali nisam igrao ligu, zato što sam bio registrovan samo za pojedinačne sportove. Da. Stoni tenis je interesantan sport, tehnika, koncentracija, šta ti tu smatraš najvažnijim? I šta te podiglo od tvojih nekih karakteristika? Smiren, reakcije, ljubav je sigurno nešto najvažnije. Gde si najjače, to je moje pitanje. Pa trenutno mislim da sam najjače u glavi, mislim da se u odlučujućim trenucima ostane miran i fokusiran. I naravno upornost i rad, to je najvažnije po meni u ovom, mislim kao i u svakom sportu, ne samo u svakom tenisu. Upornost mislim da je taj neki ključ i da je to najvažnija stvar. Ono kada je nerešeno pred kraj, to treba biti miran. Koliko ima taktike, koliko se razmišlja o protivniku, o tome, a ja, on to ne voli, on to ne može, backhand, forehand, spin i tako dalje. Da, to je baš, to se uglavnom gleda i pre meča. Pre meča se odgleda se, vidi se, napravi se neki sistem, plan šta će da se igra u meču i gura se to, mislim, ide se na tu neku njegovu slabu tačku, protivničku slabu tačku i ko prevagne taj dobija meč. Da, pretpostavljam da jeste, ti si putovao, ali srce ti je ovde i ljubav, sve, tako da uvek si rado prihvatao da dođeš ovde da odigraš, da vidiš šta rade tvoji i kad su pojedinačna prvenstva nosio si ono što mi volimo, Radnički Pirot. Tako je, naravno, ja sam ovde rođen i ja sam odavde potekao, ja sam prve svoje stonotenske korake napravio ovde zajedno sa Admirom, mislim da njega nije bilo, on je na početku, mislim da je najvažnije ta tehnika da se savlada na početku, on je tu uz mene uvek bio kao što je dan danas. Takođe, danas mi stalno čujemo, treniramo zajedno. Admir je divan čovek, Admir na neki način na svojim plećima nosi klub, lepo sarađujemo, uvek javlja, tako da kroz to mogu da zamislim koliko ste bili bliski i dobri. Tako je, tako je, kao što sam rekao, on je uvek bio uz mene i kao i dan danas,
treniramo i dan danas zajedno, kad sam tu, stalno se viđamo, pričamo o stolnom tenisu i to, i puno sam mu zahvalan na tome, evo. Prati šta rade naši, igraju dobro, babušnjica malo iznenadila, tu su gore u vrhu. Naravno, da, pričao sam, da, baš s Admirom, to je sve, da, to je sport, to se nikad ne zna šta i kako, ali mislim da i mi imamo velike šanse da odemo gore.